Zdravi ejte damen herren, in herren, moj ime je Slava Vurčić, 14-a jarre alt in hoje verzimih in in sprachen serbiš in deutschean. Basmištakmaht! Kako je lepa ova naša planeta? Vsuda gorostasno drveče, openo cveče, lepota purpurnih zalazakasunca, životija blagih in hrabrih, sijajnih zvezd in bistre vode. Ipak, divni od vsega toga stojimo mi, ljudje. veličanstveni u svemu, spoja različiti, po boji očiju, boji kose i boji kože. A kad pogledamo dublje, svi smo mi satkani od iste krvi i istog mesa. Svi smo jednaki. Nažalost, ne shvataju svi da osjećaj, potrebe i želje svakog čoveka imaju jednaku vrednost. Tako, ljudi se ipak dele po različitim kriterijumima. Grupišu se po nacionalnosti, veroispovosti, lepoti, ekonomskom statusu i ostalim, u suštini totalno nebitnim stvarima. Nažalost, iz tih razloga postaju sami sebi najveći neprijatelji. Diese Welt ist leider voller Krieg. Ich selbst stamme aus einem Land, in welchem vor vielen Jahren ein Krieg stattfand. Viel Leid und Schmerz wurde ertragen. Zerstörte Häuser, Schulen, Krankenhäuser und Fabriken. Kinder sind ohne Eltern und Familie geblieben. Hier geht es aber nicht um Politik oder darum, wer schuldig ist. Hier geht es um die Menschlichkeit. Unschuldige Bürger mussten so viel Leid ertragen und der Rest der Welt schaute nur zu, ohne zu helfen. Bis heute merkt man die Auswirkungen dieser Zeit. Oft machen sich Menschen gegenseitige Vorwürfe und das nur, weil sie verschiedene Nationalitäten haben. Sie sehen sich nicht mehr als Menschen aus Fleisch und Blut, sondern als Feinden. Im Internet wird viel gestritten. Junge Menschen diskutieren, wer an welchem Krieg schuld ist, und oft kommt es zu persönlichen Beleidigungen. Noch vor kurzer Zeit habe ich versucht, die Frage, woher kommst du eigentlich, zu umgehen. Oder? Moja majka je Srpkinja, a otac Hrvat. Posle rata u njihovim zemljama moje je roditelj ispojila ljubav, iz koje sam ja rođena. Rođena sam ovde u Austriji. U Austriji se školujem i odrastam. Volim Austriju, volim Srbiju, volim i Hrvatsku. Poznajem i volim mnogo dobrih ljudi širom planete. Roditelji su me vaspitali da ljude ne procenjujem po izgledu, veri i nacionalnosti. Volelo bih da su svi ljudi oko mene tako vaspitani i da nikad više niko ne doživi ponižavanje kad treba da da odgovor na pitanje odakle je, kao što sam ga ja doživela. Ne želim pričati o Raktu svaki put kada dam odgovor na to pitanje. O Ratu se uči na času istorije i tu bi trebalo i da ostane. I nije to jedino što me boli. Bole me i ostale neljudskosti. Moj drug Ne mogu, ne mogu vam reći ime, živi sam sa majkom i bratom u, gar, u maloj garsonjeri. Nikada nisu imali puno para. Dolazio je u školu u patikama koje nisu bile markirane, poput patika koje je imala većina njegovih drugara. Bio je ponižavan zbog toga. To ne mogu ovom svetu oprostiti. Ne mogu oprostiti roditeljima koji su svoju decu na taj način ospitavali. I kad budem imala dete, i ako budem imala previše para, učit ću svoje dete skromnosti. Učit ću svoje dete da poštuje sve svoje prijatelje, komšije i poznanike. Bez obzira na njihovu versku, e, versku ili nacionalnu pripadnost. Bez obzira na njihov financijski status. Čovek može biti dobar ili loš. Uprkos tome da li veruje ili ne veruje u Boga. Uči ću ih da budu na strani slabijih, da dignu glas na očigledne nepravde i da ukažu na providne laži. Da pruže ruku onima kojima je potrebna pomoć i podržga, bez obzira koje su nacionalnosti, religije ili izgleda. Natürliche Katastrofen wie Krankheiten werden immer häufiger. Nach den tragischen Erdbeben, welche in der Türkei und Syrien passiert sind, muss die Gesellschaft auf der ganzen Welt zusammenhalten und diesen Ländern in Not helfen. Viele tun das auch, aber leider gibt es auch Menschen, die beispielsweise unter Bildern im Internet, wo ein Vater die Hand seiner toten Tochter haltet, schreiben, dass er das verdient hätte, weil er Türke und Moslem ist. Sowas zeigt einfach, dass Menschen noch viel lernen müssen. Sie müssen lernen, dass Bürger nicht über die Politik ihres staates entscheiden können. Sie müssen lernen, dass sich Menschen ihre religion, ihre herkunft und ihr aussehen nicht aus aussuchen können. Sie müssen lernen, die vergangenheit hinter sich zu lassen und nach vorne zu schauen. je i i i osobu koja je razmišlja drugačije od mene na koju budem naišla u životu biću jaka zato što želim da promenim svet a ovaj sastav i ovo takmičenje je samo početak